Može vino? Može. Ajde, što stojiš sad? Hej. Hoćeš sandvič? Ne, javljaš se dva dana. Zabrinula sam se. Iskomplikovala se. Mislim da nikad u životu nisam bio u ovakvoj situaciji. Ne znam više kome mogu da verujem, a kome ne mogu. Veruj svom instinktu, kao uvek. Bojim se da ako tako uradim, da ću povrediti osobe koje volim i do kojih mi je stalo. A to ne želim. Ne razumem. Stvarno ne razumeš? Ja moram nešto da ti kažem. I? Viš da je normalno to što si uradila? Ništa ja nisam uradila. Obećala si mi Stefana. Obećala si mi da ćeš da izbrišeš taj snimak. Ja sam ti ponudila posao kod Mišića, ti si mi odgovorila snimkom. Ne treba da brineš zato što snimak nisam pokazala nikom. Sve ostaje između nas. A čemu onda sve ovo? Bila sam ljuta. Izvini. Mislim, ja sam i došla da se izvinim i da ti kažem... da ti obećam da ću da... obrišem snimak sutra. To si mi već jednom obećala. Dobro. Onda ću sutra da dam pisanu izjavu u prisustvu tvog advokata, ako tako želiš. Želim. Dobro. Ali stvarno... Veruj mi. Stvarno ne razumem zašto mi to sve ranije nisi rekla. Ne znam. Htela sam. Imaš dovoljno svojih sranja. Šta ti sad to znači? Pa znači da nisam htela da te uvlačim sve ovo. Brat mi je, volim ga, ljubio je čoveka. Ne znam šta bi ti mogu da uradiš. Koga zastupa? Neki naš čovjek iz Beograda. Rekao da može da ga prebaci u Srbiju, ali do sad ništa od toga. A gde je on tačno? U blizini Patras. Kažu da je to jedan od boljih zatvora. I kako mu je? Pa drži se. Govori isto što je govorio kad se ga uhapsili. Budala. Ali mislim da on uopšte ne shvata šta je uradio. Ne samo sebi, nego i meni i... Trebalo je da mi kažeš. Ako postoji ili šansa da bude prebačeno u Srbiju, sredit ćemo to. Obećavam.
Hvala. Znaš ko je doušnik tužilaštva? Ko? Nema doušnika. To je bio pogrešan trak. I sve ovo... Nema nikakve veze sa Sigmom. Ovo mi od početka namešta jedna osoba. Dušan Mirčev. Zbog čega? Zbog nečega što sam mislio da je davno gotovo. Zbog nečega iz moje prošlosti. Šta ćeš sad? Sad idem da spavam. Umoran sam.